Nije strašno. Piše da je puna baterija, znaš? Je, da. To je verovatno 15 Nije, ne ver. Pogledao sam ja za bateriju. Pa to je problem. Ali samo kad je korner. Ali ću raditi stolicu. A Miki, Milan me ubio, brate, sa treningom. Nije sa treningom. Vai, Tatale! Ajmo plavi! Dobre, plavi, ajde izbjeti sve! Ko? Svi menjaju dosta klubova. Misliš da je okej tako? Zato što mi hvala. Pa mogo se staviš i tu. Šta ne može da dohvati, a? Bravo, Leone! Bravo, momci, odlično, ajmo no! Gledaj kako snima. Što ti je mini zoom, ovako kada sporo ide, viš.